Vidite, kad sam te ugledala, odmah sam... Zdravo, kako si? Evo, kad sam te ugledala, pomislila sam, prvo što sam pomislila, Milica uradila grudi. Da li jeste ili nije? Šta ti misliš? Pa rekla bih da ne, ali na prvi pogled mi je tako delovalo. Možda se i varaš. Ti, ja ti uvek dam temu za novinu. Znači, uradila si. Pa nije, bre, te. Pa ti sad razmišljaj. Pa ne, ja kažem, me delovalo mi da nije. Na prvi pogled mi je delovalo da jeste, ali kad sam se zagledala, shvatila sam da nije. Nije, može to da se napravi i da se ne provali. Aha. Čekaj, što te svi gledaju u grudi? To mi nije jasno. Pa mene niko nikad nije gledao u grudi. Ja prva. Pošto ih mislim nema, a sad ne znam, ona je nešto primetila. A koji se sve trikovima pevačice služe kako bi nešto naglasila ili sakrila? Znam onu foru, mrežaste čarape. I ti se slatka, a ti imaš da vidim. Pa i nema nešto. Malo su ti visile, možda bi mogla malo... A, jel da? Pa planiram da idem. Stvarno? A di ćeš? Di ćeš. Još te, a šta bi ono kao krušku, suzu? Krušku. Krušku. Da, nekonske. Čekaj, za kakve ti grudima patiš? Ja ne patim. Ja volim svoj grud. Jesi li ti kao mlađa, mnoge devojke stavljaju čarape? Kako bi... Nikad u životu. Ali stvarno nikad u životu. I ono je radi fore. Ja čak dan danas, kad izađem na binu, kad imamo nastup, budem nekad skroz ravna. Sad sam skoro nosila neki kombinezon gde su leđa gola i ne možeš brus. A ja mislim tako to, nemam ništa. I klaveturista moj koji je sa mnom već 8 godina, on je prijećanac. I on mi uvek kaže, lele be mile, turi i nešto be malo, ba nešto da zaliči be male. Kažem, neću, šta mi pali. I onda uvek ovako, ovako stane. Tako da i ko se do sad nije žalio, svi pevaju, svi se vesele, niko ne kaže, e, grudi. Da, apsolvirali smo temu. Da. Evo, apsolvirali smo temu, ali samo da rezimiramo. Ako žena zaista želi da uradi grudi i ako nije zadovoljna ona svojim izgledom i ako je to nešto psihički smeta, ima problem u glavi i tako dalje, why not? Nisam ja protiv toga.